Slušaj vic, rađa se dešava u Ančiki kod Leskovac dole. I vika predsjednik mesne zajednice. Slušajte me ovamo dobro svi. Izgleda su se pojavili vanzemaljci ovdje kod nas u Ančiki. Znači malečki, zeleni, zbuljavi oči. Vodite red, kad orete njive tamo. Nemojte do kasno. I dobro, i Mile orao njivu jedan dan i ostao do kasno. Tako, vi kaj ću izoremiš ovaj parče ovdje, da izorem, pala noć. I mi kad si pođem dom, kad vidi tamo nešto zeleno malečko, zbuljavi oči. I vika Mile, leko ja sada radim, siđe od traktorima, ću mu priđem, počeo se trese već. Dobroveče, zdravo živo, ja sam Mile, orem njivu, pa malo sam ostao duže. Čuo sam da su se pojavili ovdje vanzemaljci tako zeleni malečki zbuljavi oči. A ovaj će mu kaže, drago mi je, ja sam Zoki Šumar i pusti me da serem!